Skopje da nemaš crne oči, oči. A ne bi Begeš one noći zbog njih glavu razbio. Zasile me polnikarke, mislio sam sve će proći. Branimo sve što možemo i dokle možemo. Sve ćemo da se otimamo dokle možemo. Oni neka bombarduju, mi ćemo da živimo, da radimo zemlju, da obrađujemo, da gajimo ovija mladići u dečicu. Mora da se radi, mora da se živi. Somborski će vaša doći, sandale ću tebi kupiti. I revolver da se nađe, ako mene žandar... Ovaj most je nama od dragocenosti. Tu imamo njive, bašte, razumete, koji spaja Majur i koloniju Đurđe Brdo. Najbolje selo na svetu. Ne damo mostove, ne damo mostove, ne damo mostove. Ovde šta se radi? Čuva se ovaj most. To je seljački most napravljen od prirodne ruke, prirodno drvo, sve prirodno. Priroda čuva i svi nas čuva priroda. Ja sam preživao 2 rata. Jedan sam preživao poslovni, drugi od žene, sad preživljavam 3. Jer sam se 5 puta ženio, to nadam se 6. puta kad se završi rat. Nije to tako loše kao što izgleda. Moja poruka Clintonu. Poruke ima gore, ali Clinton nema šanse. Nema Clintone, ti si broj 1 po Suntavilu. Lepo piše plakata gore. Clinton je broj 1 po Suntavilu. Srbija, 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 Srbija. Hoću da kažem da je Clinton žena i nema srce. Nije ni bio u vojsku i nije ga žao. Nema milosti, šta mu jebem. Izvinjavam se. Ako ovaj most bude, pošto sam ja organizator ovog skupa, ako ovaj most bude srušen, mi ćemo da ga napravimo za 3 sata. Jer tako smo u mogućnosti. Tek se skoro pasti, finćo da bere, ko je krasti.